И после мы люди, мы имеем Никола, и данас ему, как се зове, да, идемо Eurotrap. Привет, приятели, Мата, Мата, Явс. Чао. И как се видите, данас играм Eurotrap, трećему туру. 525 trenutni posao je traktori. Traktori? Hanover, Hanover. Da imamo kako ide. O, da uključim rotaciju dole. Evo je ovdje, ako ne se vidi. Još vidimo to. I krećemo u Mata. Dunja. Šta mu kod njih? Ne znam da mi raz tu sad. Vidim, ova ga ja turiram, makas. Jel si vidi ništa na snimku? Ajmo. E, sad vidim. E, sad vidim. Otkriću leti se, a? Nije mi se otkričio, nego sam ja imao... Da, ne gledam kuće. Kvalić, Migovac. Kaže, poštoje zakone. Ja. Ja sigurno ne. A moraš, plaćaš kazne. No, ja platim svaku kaznu, pošto imam dosta para, malo bih reći. Digneš Eurotrack? Pa jok. No, znaš ti koliko ti košta kazna za radar? 550 eura. A, ubrat. Tako da ti... Da bolje da pasim. Ne, ti izgubim 550 eura, to je do... 50.000! Ja sam tvoj radnik, Mata, tako da... Evo ga, ljudi, kao što vidite, ovu turu ćemo samo da snimamo, možda ćemo i sljedeću turu, a jedna ako budem imao bateriju u kameri. I se sve čuje? Da, sve se čuje. No, dobro, onda. Evo ga, neće nam ništa biti. Ali to nećemo leći, a? Ma neće, ako napriš udes, neće. Ako napriš udes sa nekim automobilom, 400 eura ode. Brate, ako ti on naleti, ti staneš i on ti naleti na vozilo, opet plaćaš ti, ja? Da. Zašto ja imam veće vozilo? On ima prednost. Ali opet, on kad ima prednost, on isto mora da stane da vidi, jel ide ko? Ako ide ko, onda... Stani jebut. Šta, sad si opuštaš kao što sam ja tvoj radnik, a? Da približi malo. Skreć, majko! Naš igrač on tren. Jedan sam igru. Znaš kako dobra igrača je? Preživljavanje i GTA u jednom. Minecraft i GTA u jednom. Da, postite moj kanal. Definitivno. Mata, ovo ide direkt na YouTube. Da, pa. Mogu da izbacim ozbiljno. Pa ja imam svoj kanal. Koji? Mateja se zove. Ma da, da, da. Imam kameru kući, hoćeš da vidiš? Imam kameru kući, imam i laptop, imam i igrice. Sad ću dobiti i PlayStation. PlayStation! Izvinite, uvek kažem zve. Ej, što Nikola počnem s klipom, tako da... Šta ti radi? Gasi ga. Moram da ga ugasim. Da povučem ručnu. Pam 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 pam. Pušite kurac i razumno. Tam. Nivo 0 Novajlija. A, kad se pede drugi iskus. Tako da, Mata,
Idemo samo na iskusa, brat. Jesi li? Vidiš li? A, sam mora... A ne, dobro, nije dva sata. Ne, ne! Uzim sad mora u FaceTime. Samo treba rasvjeta, snimlju. Opa! Ljudi, ako želite još neke... Čekaj. Najdi se, moramo ovako. Ako želite još neke epizode Eurotraka, samo se javite dole u komentarima. Pozdrav. Ne. Recite, ostavite like. Ostavite like, share, komentar i subscribe. Idemo do 600 subscribera za početak. Nećemo ništa. Prvi klip, normalno. Nije loše. Nada se da vam se sviđa nitro. Nitro, intro! Uvod! Nitro, intro! Ja se zbunim tako. Koji ćemo kamionček? Ne biram kamionček. Sveče, napolju je skoro mrak. Ne bi matalo ide pre... Ovo se apude 2 minuta. Neću. Pune telo. E, ček, stopiraj mi da okrej na mene. Čekaj. Ljudi! Koji je leto, kako se zove, Stubler i Vacine Boks epizoda 4? Napišite u komentarima. Da, napišite u komentarima i... Ovo je epizoda, taj mi je epizoda bilo najjača i... Zoran Kesić, ako znate ko je taj, mislim nije Zoran Kesić, nego... Ne znam koji je, zaboravio sam i odjednom kaže samo... Šta rade, bro, mi tamo, a tek čujete Ivana, pujete evo da pipnete. Ako ićemo kamion sada? Ovo je 74... Ne pada mi na pamet! Mata, ispušiš mi kurac ti tvoja firma. Ja dajem otkaz. Ovo. Dajem ovo će da... Da ćemo ovo ili ovaj? Koje daje više para? Najviše daje para. Borem ovo, ja uzimam Renault. Nemoj taj manje daje. Nema veze. Bar mi ćeš imati kamion, budi zavoljan. Mata! Ups, ja sam stavio ruku. Ja sam stavio ruku, možda malo. Evo ljudi, ovako izgleda moja rasveta. Mata, nemoj, pokvarit ćeš mi komp. Evo, znači, ovdje mi je lampa. E, sada ovako bi se trebalo... E, sada je bolje facecam. Znači, ljudi, ovo je kao moja faca ko mi prvi put gleda. Ali snimit ćemo još dosta klipova, tako da vas imate like, share i subscribe na tour. Sad ću onda. Ovo moja soba. Mata, idu pali svetlo tamo. Ne vidi se tek ništa, pošto moram da upalim svetlo. Tamo. Da. Ne da stisneš, nego da ukreniš. Probaj na onu stranu. Neću, no. To samo upali, sam upali. Upali skroz, bre. Do kraja pun gas. Evo, ljudi, znači, ovo je moja soba. Nije ništa pretrano. Jedno mi ga gardija na kumpu, ne znam koliko se... Vidi, evo sad ću da uveličam. Evo ga, Guardian. Sličica, ne vidi se ništa. Sličica, ne vidi se. I to je moja soba, ljudi. Prizme Eurotrak. Ovo sam najviše cool stvar. Really? Da, moje volan. Igračke se neke još od rođenja. Evo, vidite mene kad sam bio mali. Evo, ta marketica ovdje, neke sestrine knjigice. Moj prijatelj Mata. Jo. Mata, ideš na YouTube. Ima ovcu na kameri. Da, na telefonu. Friki ovce stoji. Mislim, ja sam ljudi tek početnik, tako da nemojte molim vas da mi smijavate. Znači, to... Barem da me Mata podrži u ovom serijalu, ja bih bio zadovoljen. A jok, neć. Što? Ako ne podrži tebe, ukreni kameru. Tek. Ako ga ne podržite, ima da leti ovaj met. Ti si neki uvijek, ti si upalio. Vidim, normalno me upalio.
Ajmo.